Sponzor kanala je Motor Revolution. Dragi poštovaoci skutera i svih motocikala i poštovaoci kanala, dobrodošli u emisiju. Gost kanala je domaćin garaže Motoshop Michele, sa kojim razgovaramo o tome da li izdvojiti novac za moto opremu za sva godišnja doba ili imati posebno za leto, posebno za zimu. Ajmo da uđemo i da vidimo da li je tu domaćin. O, Michele! Srećan rad, jesi spreman? Jesam, kao i uvek. Ajmo! Ajde. Dobrodošli u udruženje na 2 točka. To je večito pitanje, Jovane, kod nas, da li uzeti jaknu samo za jednu jaknu za sva godišnja doba ili to podeliti, to je sve po meni individualno. Tu sad sve zavisi od toga gde vi sebe vidite i kako vi hoćete i u kojim uslovima da vozite motor. To je individualno. Ono što tebi odgovara ne znači da meni odgovara, jer možda ja ne vozim u tim uslovima kao ti danas što si došao po ovakvom vremenu. Ja možda ne bi seo na motor, a ti možda ne bi seo na neki drugi motor u nekim drugim uslovima, tako da opremu prilagođavamo vremenu u kome vozimo. Kao kažu braća Nemci, ne postoji loše vreme, postoji samo loša oprema. Ajmo sad u ovom slučaju, veliki broj ljudi, odnosno gledalaca, očekuje svoj da li prvi ili drugi motor sad, februar, mart, april. Naravno. I gledaju da prođu sa budžetom. Da li kada se radi o budžetu, prva stvar koja ti pade na pamet je uzmi all season opremu, pa posle kako ti Bog da? Pa svaka jakna, ta all season radi posao do nekih 20-25 stepeni. Sve preko je pakao u njoj. Znači ja uvek savjetujem da ljudi koji dođu kupe zimsku jaknu, pa onda kada dođe lepo vreme i sve dođu kupe jaknu koja je samo za leto, jer mislim da je mnogo isplatljivije kupiti zimsku jaknu, da imate 2 jakne, nego da imate jednu jaknu koja može da jednim udarcem ubije ta 4 godišnja doba, a mislim da je to nemoguće. Što se tiče, evo recimo te neke gornje temperature, ti si rekao da je to nekih 25 stepeni, sve preko toga je pakao, čak i kad se skine kišna, odnosno termooprema. Sve da skinemo i da ti ostane samo jakna gde ćeš ti da otvoriš takozvane luftere ili ovde meš panele, veruj mi, vrate, preko 20-25 stepeni, onako vrlo je toplo, počinje da ti smeta, ne možeš da budeš koncentrisan na vožnju, više se koncentrišeš na to što ti je vruće i onda mislim da je veći onda problem i treba da se zameni jakna. Koja je to neka donja temperatura do koje te jakne za sva godišnje dobro, odnosno pantalone rade posao? Pa vidi, to je sad, kao što sam ti malo pre rekao u nekoj pripremi za ovu priču, postoje sad i ove termostvari koje greju, tako da dolaze ljudi kod mene koji rade u kurirskim službama, vozi na -10 kad je bilo, tako da imaju grejače, a sigurno do 0 stepeni ovu troslojnu jaknu bez problema mogu ljudi da nose. Kada pričamo sada o letnjoj opremi, tu su meš jakne, one su prilično prozirne i one trpe visoke temperature, opet hlade vozača u toku vožnje. Tako je, dokle god se krećeš, znači tu je jedna jakna koja je onako skroz prozirna, a posle ćemo to pokazati. Znači, kroz nju se gotovo vidi samo gde su protektori, tu su puni materijali tipa Cordura ili Cordura 2, zato što je Cordura jedan od najotpornijih materijala na trenje ili koža čak, tako da uglavnom tu gde su protektori, tu idu krupni materijali, a sve ovo ostalo bude veliki meš paneli da bi se čovjek lakše hladio. Samo da potvrdimo da je stepen bezbednosti koja pruža recimo jedna meš jakna i jedna jakna za sva godišnja doba, isti, je li tako? Identičan je, tako je. Sve te vaše, znači sve jakne koje se prodaju na srpskom tržištu moraju da imaju C sertifikovane protektore, znači da su prošli neki test i da one isto štite. Da sad vi imate i duksericu imate jaknu koja izgleda kao sasvim normalna jakna koja ima protektore na sebi i koja je CA testirana za vožnju motocikla. Tako da vi možete da vozite bukvalno da ste advokat, zubar, doktor i dolaze ljudi ovde i kupuju takve jakne gde odete na sastanak ili odete na posao i niko ne vidi da ste došli motorom. A ista je zaštita kod takvih jakni i kod običnih motojakni. Zato što je toliko materijal u današnje vreme napredovao da su zaštite tih materijala i otpornosti na trenje i na udarce jako veliki. Ovdje imamo jednu meš jaknu, to je ova maslino-zelena crna. Tako je. Jel' tako? Sad, da li je jedna od, po znacima navoda, mana ovakvih meš jakni to što ako te uhvati pljusak ti si mokar kao miš? Kod ove jakne ne, zato što ona ima membranu koja je, znači, vetro i vodo nepropusna, a paro je propusna. Znači, to mu dođe kao neki Gore-Tex. A kada skinemo membranu, ono što smo pričali, vi imate velike meš panele gde dolazi do hlađenja.
Aha, znači postoji meš jakne koje takođe imaju neke slojeve. Tako je. Znači, a imamo i, na primjer, golu meš jaknu koja nema ništa drugo, osim ono što smo pričali, znači kada pogledamo kroz meš jaknu, ona se cela providi. Nema nikakvu membranu, samo kao što smo rekli, gde su protektori, to su krupni materijali. Dobro, takva jakne nisu namenjene da se voze po kiši, ali ako te uhvati neki pljuskić, bolje da se sakriješ. Tako je, ali zato imamo i kišna odela, gde kad vas uhvati neki pljusljak u sred leta, naravno što se svima nama dešava, je li tako? Kad negde smo na proputovanju, onda uzmete i obučete kišno odelo preko jakne. Ja i savjetujem ljudima koji voze motore da uvek imaju kišno odelo, zato što jako je jakna vodonepropusna, da mi koristimo kišno odelo, zato što bolje da bude kišno odelo mokro nego da jakna bude mokra, pa mi da sušimo jaknu na sebi. Tako da kod nekih jakni vi možete da uradite varijantu da je kišna postava ujedno i kišno odelo, gde vi kad skinete možete da obučete preko jakne. Tako da ujedno kišna membrana koja ide ispod može da se obuče preko jakne i da bude kao kišno odelo. Tako da sve su ti materijali napredniji, tehnologija sve naprednija, ljudi su sve zaštićeniji, tako da možemo da vozimo bukvalno non-stop motore. Znači, priča o opremi sada postaje jedna vrsta nauke, je li tako? Nije postaje, nego ako mene pitaš od nekih mojih početaka do sada, toliko je to napredovalo da ne može da se meri. Znaš, mi smo nekad u svoje vreme cepali masne novine i stavljali u grudni koš, jer je, na primjer, Ilustrovana politika bila masna novina, pa nije probijala toliko vetar. A sada vi imate te Gorotekse, Reintekse, Drajtekse, ne znam, Kordure, Kordura 1, Kordura 2, Šutekse, ne znam ni ja više kakih materijala ima koji su otporni na vetar, vodu, laminirani. Mislim da ne idemo sad u detalje, ali to je po meni nauka i mislim da se u zadnjih 10 godina oprema za motociklizam toliko brzo razvila da, pa evo samo da napomenemo vazdušne jastuke, koji su onako fenomenalni i po meni spašavaju mnoge živote pri padovima. Kada smo sad kod nauke, evo ti si spomenuo jednu troslojnu jaknu. Da li je best buy, ako neko ima budžet i hoće za sebe moto opremu za sve, da li su te troslojne jakne idealno rešenje za sva godišnja doba? Ajde sad manje više da li on vozio manuelca ili skuter, ali da mu vrši posao za bukvalno sve mesece. Naravno, pa mislim, dok se krećete vi nemate problem i na 30 stepeni sa njom, znači malo ćemo da otvorimo ziper, hladit ćemo se mi još, ali kad stanete, na primjer, idemo na more, pa u Podgorici stanemo na semaforu, u toj jakni, onako stojimo jedno 20 sekundi, nije baš prijatno, to vam govorim iz ličnog iskustva. Čak i ako se skinu sve te membrane, je li tako? Tako je, ako se skinu sve membrane, a onda je skroz drugačije kada na sebi imate jednu meš jaknu sa svim tim mrežastim panelima koji stvarno hlade onako kao da nemate ništa na sebi, kao da ste... Mada sam doživeo i sa tom meš jaknom u Crnoj Gori sam izgoreo. Znači, ispod jakne sam izgoreo jer sam bio dovoljno neiskusan da se nisam namazao. Tako, a vozili smo se od Ade Bojane do Budve, tako da sam jako lepo izgoreo ispod meš jakne. Čekaj, znači, i kroz meš jaknu, zato što je prozirna, je li tako? Tako je. To govorim može isto... da se izgori praktično. Tako je, pa evo, ti sad pogledaš, vidiš ti, evo, možeš da snimiš koliko je to prozračno. Evo ga, tako je. Znaš, mislim, to kroz nju se vidi bukvalno kao da ste bez ikakve opreme, tako da sunčevi zraci probijaju, tako da ako ste vozite se po tim tropskim malo krajima i u tropsko vreme, to je sad svuda su te tropske vrline i u Beogradu i svuda, uvek savjetujem malo da se namažete nekim kremicom. Ili neki donji veš, dug rukav. Tako je, dug rukav, aktivni veš koji hladi nešto tako da bude onako, da vam bude prijatno, ili obična pamična majica dugih rukava koja onako prozirna, a opet sprečava taj udar sunca i da se jave te opekotinice. Ali opet kažem, ja sam malo i svetle puti, malo ja to brže gorim, pa može i to da bude, tako da sve zavisi do tipa kože. Ali uvek je bolje nositi jaknu ne leti nego se voziti u majici. Da li je moto oprema za vozače skutera i za vozače manuelca ista ukoliko će oni uglavnom voziti po gradu i tek tako malo imati ture? Da li bi ti rekao ovo ti je jakna i za to ili ne, ovo ti je više za skutera, ovo ti je za... Joco, evo ja ću ti reći, dođu ljudi kod mene i kažu, znaš, meni ne treba ništa, ja vozim 50 kubika. Kada padneš sa 40 na sat, da li vozio R1,
da li vozio Vespu od 50 kubika, da li vozio X-Maxa ili bilo koji motocikl. 50 na sat je 50 na sat. Nebitno je sa čega padneš, povrede su iste. Tako da jakna i za skuter i za motor je ista. Nema razlike. Tu može da bude razlike da li hoćemo dužu jaknu, da li hoćemo kraću jaknu, da li ćemo zelenu, belu, bež, crnu, crno-crvenu, crno-plavu, da li će da ima panele, da li neće da ima panele, da li će da ima postav ili neće, to je nebitno. Bitno je da se nosi zaštitna oprema. Nebitno je marke, nebitno je, znači, kako kaže Mike Duan, ako ne nosite odgovarajuću opremu, to je kao da je ne nosite uopšte. Znači, nekad jakna koju nosite, a velika vam je, onda možete da vozite u bilo kojoj jakni. Jer taj protektor ako ne stoji na mestu, a velika jakna i okrene se, on nema nikakvu funkciju. Znači, morate da nosite jaknu i opremu koja je odgovarajuća vama. Nemojte da uzimate, moj ujak je vozio motor, imam njegovu jaknu. To ne može. Moto oprema mora da bude tesna. Znači, mora da bude da taj protektor stoji na svom mestu. Naravno, u psihologiji čoveka i kad padne da se skupi. Znači, nekad se skupimo, a on se okrene. Zato kad ljudi dođu kod nas i pričamo, mala mi je jakna. Nije mala jakna, mora da bude tesna, jer ona pušta 3 do 5% ako je tekstilna. Ako je koža, tu već mora da se onako drugačije kad se kupuje koža, drugačije kad se kupuje tekstil. Tako da sve možemo da dođemo, da vidimo, da probamo. Zato kažem i uvek, idete probate jedan, drugi, treći, peti brend i onda vidite šta vam odgovara. Nije to sad da smo svi šiveni i da smo svi jednaki. Nekom odgovara kaciga nekog proizvođača, nekom ne odgovara. To je sasvim normalno. Nemamo svi iste lobanje, nemamo svi istu dužinu ruku, nemamo svi istu širinu struka. Tako da sve je to relativno. Najbitnije je kad nešto probate i kad mislite da je to je to. Ali opet morate da poslušate i savjet ljudi koji imaju malo iskustva, pa vam onako neku dobronamernu sugestiju, ali opet ja kažem, vaš novac, vaša stvar, vi kupujete, mi smo tu da se posavetujemo. Neko posluša, neko ne posluša. Meni je uvek bolje da ne poslušate, jer uvek dođete pa kupite ono što sam ja rekao, tako da... Srećom, nesreći, reći ćemo srećom. Tako je. Što se tiče pantalona, da li je uvek savjet upariti pantalone sa onom jaknom koja se kupuje ili to je opet individualno? Pa po meni je to sve individualno. Neko dođe, ne sviđaju mu se u 90% slučajeva, neko hoće da mu to bude uz nogu, neko je u stare garde, hoće da to bude normalno regular varijanta, sad u zadnje vreme su ove slim fit varijante. Tako da po meni treba čovjek da izabere ono u čemu se prijatno osjeća. Kažem, sad možete da nosite i džins koji je sa Kevlarom i sa aramidom, koji je identična zaštita sa te protektorima na kolenima i na kukovima, gde je identična zaštita kao i za klasične moto pantalone. Tako da opet kažem, ja sam sreo i ljude baš pre prošlog leta, znači u Duxu koji je sa svim protektorima i u džinsu koji je sa svim protektorima. Tako da ljudi su onako, tu je sad opet individualno. Zaštita je tu, zato kažem, materijali su napredovali, zaštita je identična. Sad, samo je ko je šta spreman. Da li hoće da ima membranu na sebi, da li neće da ima membranu na sebi, da li hoće da može da se hladi, da se greje, da sad, kažem opet, tu sad idemo već visoko gore. Idemo dalje dublje u nauku. Tako je. Sad, hajdemo da zaključimo na osnovu tvoje priče. Idealno bi bilo imati moto opremu za različita godišnja doba. Joco, iz mog iskustva, da. Koliko god da dođe neko da kupi jaknu za sva godišnja doba, uvek dođe leti i kupi jaknu. Evo, ja, ti, koliko vozača, sigurno imamo minimum 2 jakne u ormariću. Da ne pričam da imamo 3, 4 i 5, da ne pričam da je isto tako i sa rukavicama, da ne pričam da je tako i sa obućom. To tako i treba da bude. Zašto? Zato što moramo da se tražimo, da nađemo šta nam odgovara. Svi mi pogrešimo i nekad u kupovini, nekad idemo više srcem nego ono što nam treba i tako dalje i tako bliže. Ali iz mog iskustva uvek znam da ljudi koji nose 4-slojnu jaknu posle nekog vremena dođu i kupe letnju jaknu. Tako da isto znam kad ljudi kupe zimsku jaknu gde nema luftera, gde je samo tu termopostava, posle nekog vremena dođu da kupe meš. A isto tako znam ljudi koji kažu da ću ja samo da vozim leti motor i kupe letnju jaknu i onda dođu i kupe zimsku jaknu. Tako da opet kažem, to je sve individualno, a imaš ljudi koji kupe jaknu i nikad je ne nose. Odakle ti toliko strpljenja da nekom kao da objasniš i da staneš? I da li tu postoji neko ko postavlja više pitanja od mene? Pa nema glupih pitanja u ovom sportu. Znaš, ovo je onako vrlo onako bitna stvar da mi budemo bezbedni, da budemo sigurni, jer nema lepše stvari
bar ja nisam doživeo onako lepšu stvar nego voziti motor, da li to bio trkački motor, da li bio skuter, da li bio touring, bilo kakav motor, cross, enduro, šta god da vozimo, nema lepšeg osjećaja i slobodnijeg osjećaja za nas, muškarce, a u zadnje vreme i žene, pošto je sve više devojaka i žena koje voze motor, što mi jako podržavamo i volimo. Tako da moraš da imaš strpljenja. Meni je ta nekad onako najbitnija satisfakcija kada neko dođe i kaže hvala, bio si u pravu. Tako da date tog strpljenja. Moram da se skoncentrišem na jedno pitanje za kraj. Pričamo o visokim temperaturama, postavama i tako tim stvarima. Da li te postave, termo, meševi, dreševi i keševi, utiču na našu produktivnost u letnjem vremenu na plus 40? Nisi doktor, ali mogu da pitam. Ne, taman posla. Mislim da ne. Možda u nekim da, ali sad mnogo me pitaš, ali ako mene pitaš, na primjer, ja sam nekad vozio R1 koji je strašno grejao i uvek sam nosio opremu, tako da, a ja sad imam 2 sina, tako da mislim da to su priče puste. Eto, iz mog ličnog iskustva ja sam vozio dugo motor koji je jako mnogo grejao, ispod sedišta je bio auspuh je bio u repu, znači baš je onako i motor tu, agregat veliki, jak, onako, baš je bilo toplo, ali mislim da ne utiče, ali vodite računa. Gile, na tvom Instagram profilu i na Vojnom udrolimo planirate da poklonite jednu jaknu. Da li se nešto zna kacigu, na koji način ćete to da uradite? Da li možemo da najavimo tako nešto ili da prate profil pa da vide? Pa vidi, to je u saradnji sa Vojom. Voja tu ima neku super ideju, pa pratite Mudrolije. To smo u dogovoru sa Vojom, pa pratite njegov kanal, mislim da će on tamo sve lepo objasniti. Čak ljudi daju sad savete šta treba da uvedemo, pa će Joja nešto s dogovoru sa mnom ili će on sam odlučiti šta će prihvatiti i kakva će biti procedura da se dobije kaciga. Kaciga je jedna flip-up, odlična, dobit će se 2 vizira, providni i crni, pin lock sočivo, onako, baš jedan lep poklončić od strane garaže, a i Voje, naravno. Divno. Još nešto za kraj što bi ti hteo da kažeš, a ja te nisam pitao, a na srcu ti je. Samo polako i pun gas. Otvoren, mudar, iskren čovek sa mnogo znanja i iskustva. Zahvaljujemo mu se mnogo na vremenu i na lepim rečima, a do nekog našeg narednog viđenja i susreta ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju. Vidimo se, Vikele! Ćao, Joto! Ćao!